U stravičnoj saobraćajnoj nesreći u okolini Smedereva nastradao je trogodišnji dečak kada je automobil u kome se on nalazio zajedno sa svojim dedom udario teretni voz. Prelaz je bio obeležen drumskom signalizacijom, a da li je ipak bio možda nebezbedan? Ko će snositi odgovornost za ovu tešku nesreću? Gosti jutra advokat Vojin Šaljić i Nenad Stanisavljević, Infrastruktura železnica Srbije. Dobro jutro, hvala vam što ste sa nama. Dobro jutro. Gospodine Stanisavljeviću, kako je bio obeležen konkretni prelaz i šta se tačno desilo? Imate li neke informacije? Naravno. Pre svega moram da izrazim saučešće porodici nastradalog dečaka i u ime Infrastrukture železnice Srbije i u ime svih zaposlenih. Zaista kada se ovako nešto dogodi, to je ogromna tragedija i nema tog železničara koji može da ostane da ga ovakva jedna stvar ne pogodi. Nesreća se dogodila na putnom prelazu koji je obezbeđen znacima drumske signalizacije, znači Andrijin krst je u pitanju. Preglednost na tom putnom prelazu je bila dobra, nije bilo nikakvog rastinja. To je ono što je već utvrđeno i dalje se uzimaju iskazi i od mašinovođa i od svih učesnika u saobraćaju. Ono što je sada sasvim izvesno, to je da prema podacima koje smo dobili od kolega iz Srbija Karga, da se voz kretao dozvoljenom brzinom, znači ispod maksimalne brzine. I iako to sad, kad se izgubi jedan ljudski život, pogotovo kad je to izgubljen dečiji život praktično, sve to negde možda i gubi na tom smislu, ali moram da kažem da železničke odgovornosti prema svim ovim dosadašnjim parametrima jednostavno u ovoj situaciji nema. Ljudi zaborave na neki način da se od voza ne može pobegne. Na putnom prelazu kada vidite voz, kada voz krene prema kolima, prema pešaku, sinoć smo imali još jednu situaciju gde je pešak nastradao pokušavajući da kod Niša da pređe prugu, od voza jednostavno ne može da se pobegne i moram da kažem da je ta pruga u stvari nije ona od juče ili od prekjuče na toj lokaciji. Svi su tu meštani, znaju za tu prugu, tu prolaze vozovi, voz ne može da se zaustavi i krajnje je vreme da se svi uzmu. Na tom putnom prelazu desila se jedna nesreća, znači gledali smo upravo podatke od 2015. godine, desila se jedna nesreća 2018. godine bez posledica, znači bez povređenih, bez nastradalih. Znači evo, ovo je praktično prva unazad nekih 6-7 godina da se ovakva nesreća dogodila. Nadamo se da će biti jedina. Da će biti i na ovom i na svim drugim mestima. I na svim jedina, da. Gospodine Šaljiću, da li i kada rampa nije spuštena, signalizacija ne radi, ako do nezgode dođe, da li je tačno da je opet krivica ipak na vozaču zato što nije pogledao kako treba levo i desno, da li voz ne ulazi? U principu da, ali ne isključiva. Zakon o bezbednosti saobraćaja je propisano da kada vozilo nailazi pružnom prelazu, da je dužno da se kreće na takav način, što podrazumeva brzinu i druge okolnosti, da može da se zaustavi pre same šine. Dakle, da može da izvrši bezbedno prelaženje čak i onda kada signalizacija možda nije postavljena na adekvatan način. Tako da u tom smislu postoji obaveza vozača da u svakom trenutku se kreće na taj način da se zaustavi pre nego što započne prelaženje pružnog prelaza. Da li u ovakvim nesrećima može uopšte krivica da bude na mašinovođi? Pa najređe je na mašinovođi. Najređe je na mašinovođi. Evo, ove okolnosti koje gospodin pomenuo su zaista najčešće. Ako su te okolnosti takve da nije bio pod dejstvom alkohola, da se kretao prilagođenom brzinom, da je poštovao druga pravila struke, njegova odgovornost ne postoji. Međutim, u ovom slučaju je sporno nešto drugo i to treba istražiti. A to je da li je sam pružni prelaz koji ukršta drumski saobraćaj i železnički saobraćaj na adekvatan način napravljen. Ne samo obeležen, nego napravljen. Postoji poseban pravilnik kojim se reguliše na koji način i kako je obezbeđenje na raskrsnici drumskog i železničkog saobraćaja. A to znači pod kojim uglom put mora da prilazi drumski put da prilazi železničkom putu i tako dalje. E sad, to su neke okolnosti i detalje o kojima mora da se izjasni njihov centar, onim bi centar koji istražuje saobraćajne nesreće. Sudski veštaci isto tako mogu da se izjašnjavaju na te okolnosti. Dakle, to je nešto što je jako važno. Da li je sam prelaz bezbedan, zavisi od toga da li ispunjava zakonom i tim pravilnikom propisane uslove da on na takav način postoji.
Nije obavezna rampa uvek na svakom prelazu, to da znate, dakle, postoji, zavisi od intenziteta saobraćaja, od drugih okolnosti i tako dalje, kada će rampa biti obavezna, da li rampa koja ceo put prekriva ili pola puta, to su sad neke druge okolnosti, ali jako je važno utvrditi da li je sam prelaz bezbedan u smislu njegovog postojanja kao takvog. Šta kažete, gospodine Stanisavljeviću, jesu li ispunjeni uslovi? Da li ovo je bio potpuno bezbedan prelaz? Svi putni prelazi prema našim kriterijumima su potpuno bezbedni, upravo ovo što je gospodin istakao. Znači, svaki putni prelaz se obezbeđuje u zavisnosti od gustine drumskog saobraćaja, naseljenosti mesta, brzine vozova, preglednosti pruge i naravno da uvek može viši stepen bezbednosti na putnom prelazu da se postigne. To je ono čemu mi težimo. Znači, ovaj putni prelaz, kao i svih, mi imamo negde oko 2200 putnih prelaza na srpskim prugama, otprilike jedna četvrtina je obezbeđena najsavremenijom opremom, signalizacijom, branicima i polubranicima i po tome smo negde čak na evropskom, da kažemo, proseku. To je broj otprilike i to je procenat obezbeđenih putnih prelaza na rampama, branicima i polubranicima negde na evropskom proseku. Ni jedna železnička uprava u Evropi nema obezbeđene sve putne prelaze rampama, polubranicima i branicima. Najveći procenat je u Italiji i Španiji gdje je to oko 70 do 80%. Ono što mi možemo da uradimo i ono što mi nastojimo, to je da prilikom svih projekata modernizacije se izbegne, jer je to praktično najviši stepen zaštite u saobraćaju, da se uradi denivelacija puta i pruge. Kao što je, na primjer, brza pruga od Beograda do Novog Sada i kasnije do Subotice. Znači, nijednog ukrštanja puta i pruge neće praktično biti putnih prelaza. A dobro, do tada, dok se to, ako dođe do toga, dok se to ne bude na taj način regulisalo, da li možemo da kažemo da su svi prelazi u Srbiji ipak bezbedni, dobro obeleženi? Svi prelazi u Srbiji jesu dobro obeleženi, ali ono što je najbitnije i bez čega se ne mogu sačuvati ljudski životi, to je poštovanje tih obeleženih putnih prelaza, poštovanje saobraćajne signalizacije, poštovanje spuštenih branika, celokupne signalizacije na putnim prelazima, jer je to jedini način da se ovakve nesreće izbegnu. Statistika, mada je, kažem, kad se ovakve tragedije dogode, teško je pozivati se na statistiku, ali je to činjenica. Posmatrano prema podacima od 2000. godine do danas, samo u 1% slučajeva na putnim prelazima odgovornosti bila na železnici. I to ne po železničkim podacima, nego po zvaničnim izveštajima. Znači, neophodno je da vozači drumskih vozila poštuju propise, poštuju saobraćajnu signalizaciju, odgovorno se ponašaju u saobraćaju. To je jedini način da se sačuvaju ljudske živote. Gospodine Šaljiću, jedno trogodišnje dete izgubilo je život u ovoj nesreći. Ovo nije jedina nesreća kada govorimo o pružnim prelazima. I, znači, definitivno je to da su uglavnom vozači putničkih vozila ti koji snose krivicu. Kolika može biti krivica čoveka koji u svom vozilu ima još suvozača, a tako nepropisno prelazi prugu? Prvo, moralna krivica njihova je nešto što je neizmerno. I to je u ovakvim slučajevima zaista ogromna tragedija. Prosto govoriti o krivičnim ili prekršajnim sankcijama u ovom slučaju je malo i neprimereno, jer kada je jedan život izgubljen, ni jedna sankcija to ne može da anulira. Ono što se tiče njihove odgovornosti, postoji odgovornost i zaista je nužno da vozači, ali i pešaci, vode računa i poštuju saobraćajne propise. Odgovornost može biti prekršena i može biti krivična, u zavisnosti od toga kakvom su radnjom oni izvršili to delo. U slučaju smrtnog ishoda, postoji teško delo protiv bezbednosti saobraćaja. Teško delo protiv bezbednosti saobraćaja gde je zaprećena kazna do 12 godina zatvora. Može li se tretirati kao ubistvo iz nehata? Ne. U nekim slučajima? Ne, zato što, pa ne, za ubistvo morate da imate umišljaj ili nehat, ali je to posebno krivično delo. Ovo krivično delo ima svoju kvalifikovanu posledicu i sama činjenica da je u nepoštovanju saobraćajnih propisa nastupila nesreća, čija je posledica smrt, se kvalifikuje kao teško delo protiv bezbednosti saobraćaja. Ne može biti ubistvo. Kolika je kazna zaprećena? Do 12 godina zatvora. Samo kratko da se osvrnemo. Dešava se da ljudi ukradu signalizaciju sa pružnih prelaza,
Pardon, da takođe da oštete u kradu, da se ne vidi dovoljno, možda trava izraste preko znaka. Čija je odgovornost ako dođe do nesreće u takvim situacijama? Pa, vidite, prvo... Da li je možda ipak železnica zato što nije sanirala? Krađa saobraćajne signalizacije je krivično delo. Dakle, to pod jedan. Dakle, to mora da se istraži hitnom postupku itd. E sad, postoji tu i neka odgovornost nadležnih u železnici koji treba da vode računa da li je signalizacija na mestu ili nije i da se pravovremeno vrati dok se učinilac i taj znak koji je ukraden ne nađe. Međutim, treba napraviti razliku između signalizacije za koje je nadležno u drumskom saobraćaju, dakle prilazne signalizacije gde nije nadležna železnica. Dakle, imate ograničenja brzina i tako dalje, tako dalje. I imate železničku signalizaciju za koju je nadležna železnica. Dakle, ne možemo govoriti, zavisi koji je znak u pitanju, ko je nadležan za taj znak i tako dalje. U svakom slučaju, bitno je pravovremeno utvrditi da tu nema signalizacije i postaviti je. Ako je, može biti odgovornost onoga koji je nadležan za postavljanje znaka. Zato ne mu kažem isključivo železnice, jer postoje i drumski znakovi koji takođe ne postavljaju železnica prosto, ali postoje i ove koje postavlja železnica, tako da može biti njihova odgovornost. Gospodine Stanojević, samo kratko, da li se dešava da se signalizacija ukrade i koliko brzo reaguje železnica? Kako da ne? Kako da ne, praktično na dnevnom nivou 15-ak putnih prelaza u Srbiji ne radi zbog toga što je signalizacija, pričamo o ovoj signalizaciji koja je u nadležnosti infrastrukture železnice Srbije, ili ukradena ili oštećena nepropisnom i neodgovornom vožnjom vozača. Nastoji se da se to što pre reguliše, ali samo na godišnjem nivou imamo samo 2000 slomljenih rampi. A da ne pričamo o krađama signalizacije, posebno na putnim prelazima, o oštećenju uređaja signalizacije, evo kažem, 15 do 20 putnih prelaza prosečno dnevno ne radi upravo zbog toga. Infrastruktura železnice Srbije zaista nastoji što je to moguće pre da reguliše, da popravi, ali je to zaista veliki broj. I osim finansijskih, osim toga što je to i finansijski izdatak i trošak, sa druge strane to je direktno ugrožavanje i bezbednosti putničkog i železničkog saobraćaja, drumskog i železničkog. Nadamo se da se ovakve stvari neće više ponavljati. Hvala vam mnogo što ste bili naši gosti. Hvala vam. Hvala vam.